Danas imamo nov predmet. U pitanju je supruga jednog doktora, koji je ugledan doktor. Klasična je priča, pretpostavljamo da je preljuba u pitanju, to ćete vi videti na terenu sa našim detektivima. Razumem ja sve to, da je nemoj. Doktor, kaže, je sviđa. Nemoj da plačeš. Kolega Goran je na odeljenju, hoćeš da odemo zajedno? Hoću. Odmah, molim te. Spremna si? Spremna sam. Okej. Okay.